godina Aranđelovac pleše u okviru ulice Nasmijenih lica, a koliko ste uspešni u tom plesu, pitamo predsednika RMP kluba Mišu Mićić. Ova godina je jedna od najuspešnijih godina od kada radimo ovde u Aranđelovcu. Ono što smo završili to je ja znam da plešem, moje lice je poznato, vreme je za maturu, a sad spremamo nešto novo, osim ovog gostovanja gde nam je drago da uvijek budemo u ulici Nasmijenih lica, koju organizuje Centar za obrazovanje i turistička organizacija. Ove godine Aranđelovac pleše, gledat ćemo da napravimo i spot povodom te manifestacije i istovremeno ćemo napraviti spot RMP himna, pesmu već imamo, tako da neki ljudi i neke kompanije će nam pomoći oko pomoći da se to uradi kako treba. Smatramo da treba Aranđelovac malo više propagirati na ovaj način. Na kojim lokacijama će se snimati spot? Snimat će se spot osim lokacije trg, opština, Vorana park, dom omladine, to je muzička škola. Nešto će biti u parku, nešto će biti na sceni, nezaobilazni hotel Izvor i Bukulja. I da, zaboravio sam Garaško jezero i branu. Da li to znači da će RMP dobiti od sada i himnu? Da, da, RMP već ima pesmu koju smo radili, zove se RMP himna. Sa njima tvoje ceo svet, uz ritam, muziku i pokrete. Sa njima imaš čitav svet, uz ritam, muziku i pokrete. Što se tiče leta 13. imamo prvo srpsko plesno veče, to pravimo u Mionici. A u okviru Dana Vojvode Mišića, gde gostuju Marija Šerifović i Viva Vox, mi smo gosti zajedno sa Minom Lazarevićem na velikom dečijem maskimbalu, već je 23. put za red. Tako da u svakom slučaju mislim da su to one bitnije aktivnosti. Posle toga sledi znači, snimanje spota na ovim lokacijama i 27. avgusta počinjemo sa letnim plesnim pripremama u okviru u Dvorani park. Ovi događaje su stvarno pomogli da se ples omasovi i da već sada ljudi znaju da RMP radi i da su od 1. septembra svi dobrodošli. Ne mislim samo za najmlađe, nego bi želili da oformimo grupu posle par godina pauze za odrasle. Retko možemo da vidimo dečaka u plesu. Zašto si se ti odlučio? Pa, pre svega zato što volim ples i volim ritam muzike. Što najviše voliš da igraš? Pa, ča-ča-ča i džajv. Na nekoliko događaja si nastupao ove godine. Hoćeš da nam kažeš gde je to bilo i kakav je utisak tvoj? Jedno takmičenje je bilo u Beogradu i bilo je jako uzbudljivo i teško da se igra tamo, jer imalo je mnogo takmičara. Čime ste se ti tvoje drugarice predstavili? Pa svim plesovima i kao što su jive i engleski valcer. Si dobio aplauz? Da, veliki. Si se uplašio? Baš mnogo. Kako ćeš provesti ovo leto? Pa više vežbajući neke stvari, a i odmarajući se. Dobro. Ti tvoje ime, prezime, koliko godina imaš? Ja imam 11 godina, zovem se Nađi, a prezivam se Dukić. Kako je bilo na takmičanjima, moram da te pitan, tvoji utisci? Pa, bila su zanimljiva u svakom slučaju, a i dobra, lepa. Upoznali smo nove drugare i tako. Što najviše voliš da plešeš? I zašto plesi? Volim najviše da plešem engleski valcer i bečki zato što oni imaju ritam. A ples sam odabrala zato što je to pravi ples za devojčice. Sad ti meni kaži, pošto ja recimo nikad nisam plesala, koji su prvi to koraci u plesu? Kad bi me naučila? Kao šta treba da uradim sad ja? Da, prvo ide ča-ča-ča. Evo može i patno nešto da pokaže, naravno. Ide, da čujem, da vidim. A drugo što smo naučili jeste osnovni korak, koji je isto ovak. Mogu ja da dođem kod vaše časove? Može, naravno. To je povoljno za sve koji hoće plesati.